Iako ove godine ibarski rudnici navršavaju 97 godina postojanja, rudari obeležavaju svoj dan, pa i pored toga još uvek rade po starom, uz bušilicu, kramp, lopatu. Za razliku od pre nekoliko godina, i mladi vole da budu rudari. Konkurišu na ova mesta i visoko obrazovani, a na tu ljubav ih je primorala ekonomska situacija. Iako kažu da je ovo crni život i da je teško zaraditi hleb sa 7 kora, rudari vole svoj poziv, a drže se samo jednog pravila, da jedni druge čuvaju pod zemljom. Pa znate šta, to je znači težak i odgovoran poziv, znači svi smo mi ovde, što bi se reklo, iz nužde i zbog novca. Znači svima je nama bitan novac, da primamo znači plate i to znači zbog toga smo tu pre svega, znači, ali što se toga tiče, znači, zadnjih nekoliko godina unazad zarade su nam malte ne na istom nivou, znači nema nekih povećanja plata, nema nekih ozbiljnijih ulaganja u rudnik, to jest znači u opremu, u mašine ili tako, znači što bismo mi želeli, znači da bi se naš rad olakšao. Znači dalje radimo znači sa alatom, opremom i tehnologijom sa kojom se radilo možda pre 30-ak godina, ali znači nekako izdržavamo. A još veći problem sa kojim se mi suočavamo je nedostatak radne snage. Zato što nam država stalno ograničava prijem radnika u naš rudnik i znači mi uvek imamo manjak radne snage i ne možemo da znači da damo proizvodnju uglja koju bismo mogli. Milinko je zaposlen već 15 godina u ibarskim rudnicima. I taj strah, da kažem, znači od jame, od podzemlja, znači najbitnije je savladati u početku. Znači kad prođe nekih mjesec dana, dva, tri, tako, znači vi se već uklopite u taj ambijent i taj prizor kao što možete vidjeti na ovim slikama. Znači to je teško objasniti ljudima koji nisu u dodiru sa tim poslom kako izgleda taj naš radni prostor i taj radni ambijent. To će vjerojatno pomoći im ova izložba ovih slika koje su urađene po jamskim prostorijama. Da li danas nešto možda fali rudarima, ne samo u ibarskim rudnicima, nego uopšte kada govorimo o rudarenju u Srbiji? Mi se uvek radujemo našem prazniku, znate, danu rudara. Znači, ovom prilikom želeo bih da svim rudarima i podzemne i znači i površinske eksploatacije čestitam praznik, znači da im poželim zdravlja, sreće i znači njima i njihovim i našim porodicama. Znači nama rudarima je najbitnije da iz jame znači izađemo živi, zdravi, nepovređeni. Znači tu je naš je posao opasan, rizičan, znači moramo uvek da budemo koncentrisani, da ne pravimo greške, znači da čuvamo sebe, da čuvamo kolege, da bi svi znači ovako lepo izašli vani nepovređeni i što kažu živi i zdravi. Znači potrebna je velika disciplina i odgovornost za ovaj posao. Prošle godine u aprilu sam počeo da radim, radnik sam jame Tadenje i jame Pobrđe. Trenutno to radim godinu i po dana. Eto. Kakav je ovo poziv? Pa ovo je vrlo težak posao. Samo hrabri ljudi mogu ovde da rade. I bez, moraju da imaju i strah, ali taj strah se posle prevaziđe. Mislim da je sam ulazak u jamu težak, ali sve se to vremenom prevaziđe. Negde kažu da je to crni život, pa kako očekujete da provedete svoj životni vek i da li će zapravo jama obeležiti isto? Pa ja se nadam, ako ova firma bude radila, nadam se da će raditi, da i ja steknem ovde i penziju i moja deca da ovde rade. Bože zdravlje, jer ova firma treba da radi da bi ovaj kraj opstao. Nadam se da to svi znaju i da ova firma dosta pomaže cijelom ovom kraju.
Danas obeležavamo vaš dan uz čuvenu franšizu Srećno. Šta biste negde vi poželili svim rudarima u Srbiji? Da li postoji neka želja sa vaše strane da se unapredi vaš položaj i posao? I svojim kolegama da poželim sreću i zdrav život i njihovim porodicama da očekuju da radnici i njihovi izađu zdravi i živi iz jame i sve kolege, tako? U ovim rudnicima naravno da treba nove investicije i mislim da se radi po starim metodama, koliko sam zaključio od svojih starih kolega, ali dosta je teški uslovi rada. Nadamo se da će biti neke investicije, neko olakšanje i nama svima i svima rudarima u Srbiji. Ja sam ovde zaposlen 28 godina i stekao sam penziju. Znači, iz ovog rudnika sam zaradio i ishranio decu i prezadovoljan sam sa ovim rudnikom i želeo bih ovoj mladoj deci koja su došla da rade ovde da steknu penziju kao ja i da ishrane svoju decu od ovog rudnika. Retko koji rudnik može da se pohvali jubilejom od jednog veka, a mi ćemo ga obeležiti za manje od 3 godine. Sa ponosom ističe vođa sindikata Ibarskih rudnika. Osim toga, kako kaže, danas proslavljaju i dan rudara i čine to skromno, ali srećno i ponosno, iako je ovo težak posao. Svim rudarima Srbije u ime rudara i sindikata Ibarskih rudnika poželim srećan praznik i dug život i uspeh u radu. Pa što se tiče sindikata, promene su samo prirodne. Znači, kogod bude, naša obaveza da pregovaramo u interesu rudnika. Mi danas, eto, obeležavamo 97. godina postojanja rudnika. Počeli smo da brojimo mesece, znači 28 meseci je do velikog istorijskog događaja za Raški okrug i dolinu. Znači, za 28 meseci ovaj rudnik i mesto će da proslave 100 godina rudnika, veliki jubilej. Aktualni su pregovori sa resornim ministarstvom, pre svega o uslovima i ceni rada. Ono što je najvažnije za rudare, javno preuzeće i za naše rudare ovde, da je jednostavno prepisan stari kolektivni ugovor i on će trajati 3 godine do 5. juna 2024. godine. To je najvažnije, u skladu sa zakonom, malo neke izmene, ali ono što je za radnike povoljno je ostalo. Evo, oko onog što znamo da radnike boli, to su dugovanja koje imamo obećanje će da budu isplaćena i oko jubilnih nagrada i oko stipendija deci poginulih rudara, putnih troškova i neki drugi troškovi, to će da bude narednih meseci isplaćeno jer smo dobili saglasnost svih ministarstava da tih 218 miliona koji su bili planirani za socijalni program budu vraćene u javno preuzeće da bi se jednostavno radnicima nešto isplatilo. Za cenu rada i topli obrok imamo vremena tokom leta da pregovaramo do novog budžeta. A ono što je najvažnije za sve radnike Ibarskih rudnika, kaže Novković, da zatvaranja neće biti. Sve te strategije koje je sindikat uz pomoć radnika odbio više ne važe. Radi se novi tender koji treba da se raspiše i vidjet ćemo kada će to se desiti. Znači, jednostavno tim novim tenderom produžava se vek rudnika. Šta nam je još obaveza ove godine? Znači, rekao sam, cena rada, topli obrok, dugovanja i tender 13. da prođe da ove ogromne količine uglja počnemo da prevozimo i da nešto zaradimo. Nemaju rudari Ibarskih rudnika razloga da se plaše. Ipak mora se misliti o alternativnom načinu rada, s obzirom da imaju 2 ležišta. Borni minerali i Bajevac. Znači, ja i svi pored mene i tu imamo veliku moralnu obavezu da generacijama iza nas ostavimo ono što su ostavili oni nama. Ibarski rudnici trenutno zapošljavaju oko 400 radnika, a u planu su i novi prijemi. 2012. godine primili smo 154 radnika samo iz opštine, iz ušća Raške i Bajevca i ovog dela ovdje. Znači, stalo se sa praksom uvoza radne snage, ali veliki su zahtevi, ništa ovde ne radi i apelujem na sve meštane, na opštinu, na sve da nam pomognu da zajednički ova delatnost i ovaj rudnik ostane. Znači, nisu ni svesni koliko ovaj rudnik znači mesto. Čestitajući im njihov dan, sve rudare smo pozdravili sa njihovim pozdravom. Srećno. Bravo. Srećno.